2011. smo dobili 4 u četvrtoj izbornoj jedinici, pa smo dobili 6, pa smo dva puta zaredno dobivali po 6, pa smo dobili prošli puta 8. Sada ankete kažu ponovno 6. Ankete su ankete, ankete nisu ono što će se dogoditi 17. travnja. Ankete pogađaju i promašuju u pravilu veliki broj rezultata. Ja ću iz mog osobnog iskustva, ja kad sam išao 2017. godine za župana u anketama koje smo mi radili na puno većem, broju ljudi, gubio sam i u prvom i drugom krugu izbora, dobio sam ih i u prvom i drugom krugu. Tako da to, što se tiče anketa, ne mogu i neću ih komentirati, one mogu biti dobre, mogu biti loše. Rezultat će biti 17. travnja. Taj rezultat neće biti 6, to je sigurno, jer ako bude bilo 6, onda ne znam što sam ja radio u ove protekle 4 godine, to jest ne ja samo ja, nego cijela Vlada Republike Hrvatske. I di smo onda mi pogriješili ako smo s 8 pali na 6, to mi neće biti nikako jasno. I jednostavno nema nikakvog razloga, nema nikakve logike da to bude tako. Ali, ljudi će na kraju kraja izaći na izbore, birati će nekoga ili neće, moguće je sve. Ja ću sve napraviti da 17. travnja odradimo ono što smo se zacrtali, da isprezentiramo ono što smo radili, da prezentiramo pozitivne stvari koje smo činili, projekte koje smo radili i napore koje smo činili i na kraju kraja rezultate koje smo ostvarili. A onaj ko je u kontri ili na suprotnoj strani politike, isto tako će imati priliku reći šta bi on radio, šta je činio, šta nije činio, zašto nije činio ili zašto je činio. A onda će na kraju ljudi zaokružiti koga oni misle da treba zaokružiti. Ja nemam se nikakvi problem. I ako bude 8, i ako bude 9, i ako bude 6, to je svojvrstna poruka prvenstveno meni, pa naravno i stranci.